O, Diamond! To, vrat, ljudi. Eto, taman, da. Eto, jasno, vidim. Taman za... Evo smo našli 3 na prve dobitke. Da nađemo. Taman, evo ga još! Oh my god! I da se jutro došli na ovaj klip, da se nalazimo u novom klipu, da ćemo igrati na Minepluxu. Sa nama je moj brat. Dragan, da. Evo, predstavljaju se Dragane. Da. I danas ćemo igrati The Bridges. Malo čankove. Da ćemo igrati The Bridges, ljudi. To nismo nikad igrali na našem kanalu. A vidite, malo se čankove slajbamo, nema veze. Evo vi. I evo ga The Bridges, tako da hajde počnemo, ljudi moji. Znači, nikad na kanalu nisam igrao The Bridges, a i nisam ni ovako nešto puno igrao The Bridges, mislim ovako ili ovako. Evo Minera. Dobro, Minera. I što drugo da kažem ljudi, nego hajde počnemo s tim. I evo nas ljudi nazad, dakle, idemo odmah da kopamo ovako. Evo sad će moj Dragan. Sad će ovaj brat da preuzme malo. Evo samo da iskopamo ovo brzo. Evo, sad će on da preuzme malo pa... Ajde Dragan ide da vidimo malo. Ja ću komentarišem malo. Dakle, ljudi, eto sad smo ponovo se vratili na istu scenu. Znači, bukvalno baš dugo nismo snimali, ono. Ima sigurno 2-3 mjeseca. Ali eto, sad se ponovo vratili na YouTube scenu. Tako da ljudi, eto. Čekaj, vidimo se na YouTube. Da, sad kažem, zaboravim kako se igra Minecraft, on kuda nije igrao. Eto, ljudi, znači, on je brat od oca. Kako se pitate sad. Kako brat od oca. Pa, moja majka imala 2 braka. I, kako da objasnim, čekaj. Znači, ja sam u drugom braku. Ali on nije, dobro ne veze sad, to su privatne stvari. Samo da kažem, on nije u stvari sin od moje majke, već kad je moj otac bio sa drugom ženom, on je moj brat, ne znam kako drugačije da objasnim. Da, eto stavimo, pažem da ne otkrivimo se. I da ljudi uskoro kad dobijemo novi komp prvi. Tako da. Naravno neću prozivati sve to. Stavi na krafniku. Evo polo, evo polo. Ljudi, vraćam se za nekih 2 minuta, vama za sekundu, ali nama kažu. I ljudi, evo nas nazad, napravili smo Iron hram. Idi desno tu. Da, pa hram. Idemo ga. Iron wall. Znači ovdje negdje Iron, vidi moji. Evo ga, evo ga, fuck yeah. Evo ga, eto, vidi. Opa i govno, treba će ti zbog arma. Ne, čekaj, treba još. Može se čekaj. Kopaj kamenje. Pa onda kad ti se ovo napuni opet ideš. To. Još do kamenja. Pa kad nađeš neke tu ljude baš. Dobro, onda iskopaš mi. Ljudi, znači mislim da ćemo budemo full iron. Full iron, fajni sve. Samo ne znam da vidimo šta će za PvP da bude, zato što jako slabi FPS. Ali dok ne snimamo, znači, FPS je ono 40, tako, 40, ali kad snimamo ljudi tako, znači, laguje da to ne može se odnositi. Evo je neka hidra. Evo ga Iron, Sidi.
Dobro. Čujemo se Iron. A nije. Svaki. Da, čujemo se sve. Nećemo uzimati zlato, zato što ćemo naći Iron. Da. Sad probaj opet desni klik, ali drži ovaj. Ajde, evo ga. Kode ga. Evo. Nadam se ćemo da naš tim pobedi. Čekaj, koji smo imali stavno? Žut. Znači, nadam se će... evo ga još Iron, znači ljudi... Mislim da ćemo budemo full Iron Diamond, sorry. Samo 2 Diamond da nađemo Irona i sad ćemo vidjeti. I znači, eto, igra moj brat, da. Igra moj brat, tako da eto ovaj gameplay će se zove igra moj brat. Tako, čekaj. Imamo tačno zapad. Sad samo tražimo Diamond. Idi desno. Sutra bi našli 3 Diamond, onda bi tražili. Ne stijem. Aha, pokušaj. Sad idi desno klik s ovim. Evo ga je Iron. Da, izvorim što nismo vidjeli. A dobro, eto sad, znači, bukvalno, ako ne budemo mogli da napravimo Diamond Sword, eto imat ćemo Iron Sword. Ajde sad idi desno klik s Ironom. Samo mora da stavimo da se peče. Za koliko počinje? Za 3 minuta i 4 sekundi. Evo ga zlato. Izađe što ćemo udjeli pravi. Tu, ovako. Skopan 2 rupe kao gore i to kaš. Imamo mi tamo se stavio da se peče. Diamond! To, vrat, ljudi. 2. Eto, taman, da. Eto, jasno, vidim. Taman za... Da smo našli 3 napravili da nađemo. Taman, evo ga još! Oh my god, kad si tačno rekao, napravi sad ovdje pa inspekcija, nema veze. Okej, sad napravi to. Table, crafting table napravi. Sad stavi nema veze, ljudi, to je najlakše. Sad samo trebaš da ispečeš Iron, to ti je bitno sad. Sad smo u Diamond Crown i idemo, ljudi. Sad samo napravi pećicu i stavi da se peče. Da idemo da nađemo neki da. A da, ne može. Sve sad se peče. Da nađemo... Ne, uzmi prvo, stavi da se peče Iron. Pa nećemo sad, Pa treba mi zato što... Imamo i tamo Iron. Pa da, počne za 2 minuta. Pokupi se. Eto. To pokupiš više. Eto sad staviš sve. I sad nam treba kola, ja sam ti pričao da kupiš kola. Dobro, imamo više kola. Vraćamo se za 1 minut. Evo vi ljudi, došli smo još Diamond. Evo, tačno za Diamond Sword. Ne, čekamo još 13 sekundi, pa ćemo da probamo još 10 sekundi. Idemo, možda znajemo još. Ljudi, please. Ljudi, zato je najbolje da uzem... what the fuck? Mental bombarder. Ljudi, mislim da nećemo baš... još Diamond! Mislim da nećemo baš najbolje da se čujemo u epizodi, ali nema veze, eto, samo da se čujemo se. Tako da ljudi, ja ponovno se vraćamo na iđu scenu. Kupi još malo... dobro, dosta ne kupiš. Ajde, idi dole sad spet. Počelo, ajde, brzo. Evo sad, prvo da napravimo stvari pa ćemo... Brzo, stavi još da se peče kola. Stavi još kola da se peče. Samo da napravimo kola. Sure.
Aha, često. Uzmi i napravi Ubacimo čice. Napravi donat sod da se štiti šaku Ljudi, kao što znamo, znači, kako se zove? Znači, ljudi, Napravimo osobu, dajmo sol. Da možemo se skupiti. da, znači, ljudi, ne mogu da verujem, znači, konačno smo se opet vratili na YouTube scenu i stvarno ne znam, ljudi. Možemo napraviti dva usput. Šalim se. To se odvuče. Obučem. Ima. Ajde, priču da kopa. I poslije još samo čizmice i da mi spijemo. Čizmice smo gledali, samo još Farmiti, da. Tam tamo. Znači, tako, to vam nađemo. Dajmo. Ne. Evo, vidim. Što tamo vidimo? Neki mental. Mrda. I vi vrati se tamo, možda se Onda sedam. nađemo Evo ga, neki. evo ga. Ovo nađemo neki izgled. Ma samo ćemo iskopati gore. Nema ništa. Evo sad to. Nema. Nema damo. Pa pokupim se, ajde, vrati se gore brzo, brzo. Da napravimo stvari. Idemo sad ću ja da preuzmem da bi se pripijali nešto, mislim na nešto bolje. Pravilno, pripijali tako da. Evo sad se očekam još jedan samo. Kako ne ide. Do toga nek osobno treba. Ne, sam. Evo, ljudi, kao što smo rekli na početku, Ali, full iron dajmo se. znači, mi ćemo napraviti još jedan mač, ako neko ne zna što ti treba. Da, pa da mu dam. I iron isto. Stvari ne ulazi sad, pokazat ćemo sve Ne što treba. Sad ćemo da stavimo na vlak. izbacimo sve stvari koje nam nisu potrebne. Možda će nam trebati kamera. Aha, kamo noći, ali Kamera. Kompas je pisao. Čekaj, neko kopa, stani. Brzo stavi pantalon. Pusti. Stani. Čekaj, evo ga neko. Ne se ovo potrebno. Aaaaaa! Odmah biti. Fuck! Ljudi, nas želim vam klip ako ja sad stavite like, share, komentar. Ako se svidio ovaj klip, znači subscribe-te se na kanal, lajkujte video, shareujte video i komentarišite što je najbitnije. Što je najbitnije da ja zaradim par. Šalim se, znači, samo to uradite i mi se vidimo do sljedećeg klipa i ja i Dragan nas pozdravljamo. Pozdrav! Bitch!